Tema koju Ostojić i ja nikada ne zaobilazimo, situacija na Kosovo i Metohiji. Ulazak novih dinara na Kosovo je zaustavljen. Da li će dinari u kešu na Kosovu opstati sve dok se postojeći dinari tamo ne pohabaju? Ili će dinari nastaviti da na Kosovo ulaze bankarskim kanalima pa se potom menjati u evre? Da li smo pred normalizacijom odnosa ili je prioritet da se spreči moguća bezbednosna destabilizacija? Da li će se nekada u budućnosti KFOR povući iz Kosova? Da li za taj trenutak neke zemlje NATO pripremaju kosovsku vojsku? Ili je to možda priprema Kosova za članstvo u NATO-u? Da li je Kosovo okupirano, kako mnogi kažu, i od koga? Poslanik Srpske napredne stranke u novom sazivu Skupštine Milovan Drecun i Dušan Janjić iz Foruma za etničke odnose su naši gosti na ovu temu. Dobro nam došli. Dobar dan. Bolje vas našli, dobar dan. E sad, nisam rekao predsjednik odbora za Kosovo i Metohiju. Da, zato što treba da biramo tek sada članove odbora i predsjednike odbora. E, ako budeš izabran, koji će ti to mandat biti, kaže? 6. septembra, 12. 14. 16. 20. 22. Da, 6. mandat. Ajmo na onom prvom mandatu si Ostojiću bio član tog odbora i pravio si mi velike probleme. Baš me čudi. Ajde da idemo na dinare. E sad, jasno je da odluka neće biti ukinuta, nego nešto, eto, kao 3 mjeseca će tolerisati da se u radnjama plaća dinarima. Jesam ja tako dobro razumeo? Ma više ne možete da razumete šta Priština hoće. Zaista, stalno stižu neke kontradiktorne izjave. Ovaj da jednu izjavu, drugi drugu. Izgleda da se dogovoreju, kao što Konjufca daje sad izjavu predsjednik parlamenta, koji kaže da ne može Evropska unija njima da predloži nacrt statuta zajednice srpskih opština. Ne, to su ovi prešli u Evropsku uniju, on kaže za njega, to nije prihvatljivo i ne mogu oni da očekuju da onda Priština to stavi pre takozvani Ustavni sud. Tako i oko dinara imate, ali činjenica je da je ta politika oko pokušaja da se ukine dinar zapravo dogovorena sa vodećim zapadnoevropskim državama, sa Kvintom, između Kvinte i Prištine, jer o tome se govori, da se razgovaralo još pre donošenja te odluke. Krajem prošle godine, u decembru negdje, da. Imate zvaničnu izjavu gdje se kaže da su zvaničnici iz Prištine razgovarali sa Kvintom još pre toga. Onda imate izjave američkih zvaničnika koji kažu da oni ne osporavaju autoritet i pravo takozvanoj Centralnoj banci Kosova da donosi odluke, niti Prištini da donosi takve odluke. Jedino kažu da su samo požurili sa primjenom, da su naglo promenili politiku koja je bila dogovorena, o kojoj se razgovaralo, spominje se da se razgovaralo sa nešto elektronskim putem, transferiše novac i da je to uticalo na srpsku zajednicu, kako kažu američki zvaničnici, ali Kurti kaže da oni neće da promene odluku. Mi ne vidimo volju vodećih zapadnih država koje jedine mogu da utiču na ponašanje Prištine, da se promeni ta odluka, već se vrši neko prilagođavanje, ali vidimo da što se srpskog naroda tiče, da ta politička igra otežava svakodnevan život, dovodi ga u ćor soka. Prosto onemogućavaju naroda normalno živi, ostaje se bez primanja, bez penzija, bez plata, bez mogućnosti da bolnice, vrtići, škole nabavljaju sve ono što im je potrebno da bi funkcionisali. I to pokazuje da se zapravo i ova Kurtijeva jednostrana odluka u nizu drugih koristi samo kao pritisak na Beograd, zato što sve što se radi protiv opstanka i normalnog života srpskog naroda direktno utiče na politiku Beograda. Jer se od Beograda traže politički ustupci koji su vezani za onaj francusko-nemački predlog sporazuma. I tu je predsjednik Vučić apsolutno u pravu kada je juče, prekjuče, kada je ono govorio, kada je rekao da se Prištini tolerišu takvi potezi sve do granice kada ne bi postojala opasnost i izazove reakcija Beograda. I to jeste. Ja sam o tome govorio, ako se sećate, u više navrata kada smo ja i Dule zajedno gostovali, mislim da smo se svi složili da to što Priština radi protiv interesa opstanka normalnog života srpskog naroda, da je to zapravo njen najjači adut u pritisku na Beograd i da zapravo to toleriše, ali im neće dozvoliti da
pređu granicu, kao što bi recimo bilo neko masovno etničko proterivanje, dovršavanje etničkog čišćenja uz masovnu upotrebu sile, jer bi to onda moglo da izazove reakciju Beograda. E to je granica koja se Kurtiju ne dozvoljava. I zato je on nekoliko puta stao sa nekim aktivnostima na severu, dakle podigao je do maksimuma tenzije, je primenio fizičko nasilje, ali nije prešao tu granicu. I mislim da je to sada potpuno evidentna politika koju Zapad sprovodi. Nažalost, bez pomoći Zapada mi ćemo teško uspevati da zaustavimo Kurtija u takvom ponašanju protiv interesa i opstanka srpskog naroda. Na šta je mislio predsednik? Kad bi te pitali oni koji odlučuju, šta predlažeš kao rešenje? Šta bi im odgovorio? Govorim za dinar, ne za Kosovo. Pa da, ja sam već to napisao, ako ćemo. Predložio sam, Beograd nije čitao, ali je na kraju primenio. Šta? Dakle, ja mislim da ovaj posljednji sastanak koji je prikazan, kao i sve na Kosovu, kao potpuno bunjivanje, ne zna se ko šta radi, u suštini stvori jednu političku platformu iza koje će biti radna, tehnički rad na pronalaženju alternativnih načina doturanja, vrlo sam rekao, precizno govorim, dinara na Kosovo. Govoriš o ovom sastanku gde je bio ovaj direktor... Briselu, da, ovaj kojega nije bilo. Sastanku, i ovi da. Predstavnici jeste, našeg ministarstva financija. To mi jeste, vidim iza tebe umiljenog Lajčaka, a to mi jeste tajna da oni, da je to jedan dijalog koga uopšte nema. I da su oni uspeli da dovedu facilitatori i pregovarače u situaciju da u suštini mogu da rade šta god hoće, a oni će na tu gomilu onda nešto da rade. Dakle, vrlo praktično. Dogovorili su se o načinima alternativnog ubacivanja. Mislim da sad predstoje dogovori između, ja ne znam koga će Srbija dovlasti, tamo je centralna banka, oko načinu doturanja dinara do... Pa to je neka kupovina vremena, tako? Verovatno preko britanske firme, kao i pošte, do poštanske štedionice. Promi će se obavljati prema preko poštanske štedionice isplate i ovo što je rečeno i menjački poslovi će morati da se dozvole štedionici. To je privremeno rešenje, a znajući stanje na Kosovu i u Srbiji i da u Evropi i u Americi traju izbori, računajte da će to privremeno rešenje da traje do kraja godine dok se ne izaberu novi facilitatori jer nema političkog dijaloga u međuvremenu stvarnoga. Zbog toga, ja mislim, se desila jedna važna stvar koju treba ovde u uvodu da istaknemo. Bila je sednica Saveta bezbednosti. Na inicijativu Beograda, pismo predsednika Srbije i povodom, između ostalog, dinara, dokazivanje teze o kršenju ljudskih prava, etničkom čišćenju. I ta rasprava je nama rekla oko čega postoji konsensus svih, i Rusa i Kineza. Ne postoji, kao i u dijalogu, konsensus oko toga šta je krajnje rešenje, šta je status i šta je mesto Kosova u Ujedinjenim nacijama. Ali svi su istakli jednu stvar. To je da se mora zaustaviti dalja eskalacija nebezbednosti, deeskalaciju su tražili. Svi su tražili odgovorno ponašanje i mislim da je to poenta. Da je cela priča svedena, daleko je odvedena od ljudskih potreba, od toga kako ljudi žive. A ljudi su već dovedeni, ova najnovije istraživanja javnog mnjenja, imate UNDP, imate i Aktiv je radio, vi vidite da su ljudi, bar sad govorimo o Srbima, srpska zajednica, dovedeni u jedno stanje da nikome više ništa ne veruju, a što znači da taj otpor koji oni mogu da daju je svakim danom sve u užim granicama. Znači, to je skupljanje između pošta i tako dalje. Dakle, to je jedna željena situacija. Ja sad govorim kao ekspert za konflikt management. To je jedna situacija koja se proizvodi u javnom mnjenju da ti destimulišeš na otpor Srbe, druge strane, i to može samo da igra Kvint grupa, to ne može da igra niko od ovih lokalnih, druge strane, držiš kontrolu nad Kurtijem, puštaš njegove, kako bi ja rekao, jednostrane poteze. Šta je jednostrano? Ako nije u detaljima njima sve rekao. Ili me rekao, oni nisu čuli. A jednostrano je kada oni shvate da su promašili odobravanju, kao što su shvatili oko izbora za gradonačelnike, i onda dolazi sledeća priča i time završao.
Sad će oni nas sa Kosova da zasipaju novim idejama. Dinar će početi da stiže, tablice idu, stvara se nova realnost. U stvaranju nove realnosti jedan put je prioritet izbori. Sad će biti izbori za gradonačelnike, nova tema, pa se svađaju oko toga, navodno... Za ove četiri opštine na sebe. Četiri opštine, a to je sve vežbanje za vanredne parlamentarne izbore krajem godine na Kosovu. Tako da, ja hoću da kažem da ipak sada ključna tema, zaista ključna tema je, a sastoji se od nerešenog pitanja institucionalnog i bezbednostnog vakuma koji je nastao na Kosovu i nije niko teo da ga reši, povratak Srba u institucije. Ne govorim sad, Beograd je vjerojatno probao, nemamo javne informacije. A koristio je to za ovu konflikt management igru, a i drugi problem je granica dokle se može igrati. Stigli smo, to je sad recunova tema, do vojne bezbednosti, to je KFOR, ali ko će regulisati druga pitanja i završava, ja to zovem dan danas. Imam informacije u pojedinačnim početcima razgovora bilateralnim i ostalim o bezbednostnom paketu. Dok se to ne reši, Kosovo se smiriti ne može. Nastavit ćemo to, ja mislim da i bilo ono to draža tema, ali samo nešto da raščistimo zbog naših gledaca. Ja sam slušao pažljivo Petkovića, koji je rekao da Srbi na severu Kosova, ove četiri opštine, primaju novac preko poštanske štedionice. Ali u ovih šest opština južno od Ibra, preko pošte. Kao da, ja sam razumeo da tamo nema poštanske štedionice. U Gračanici, u Štrpcu, u Ranilugu i tako dalje. Ostojić, pronalaze se modaliteti i traže se načini da se dotori novac za svoj narodu. I o tome ne treba nešto mnogo pričati. Znate, sve što mi radimo, Priština pokušava da ono moguće. Nek se time bave nadležni državni organi. Predsjednik Vučić je rekao da će se narodu dotoriti novac na jedan ili drugi način. Ja ne znam, nemam informaciju da je postignut neki dogovor na ovom posljednjem sastanku, jer Priština je jednostavno... Izvini, ali ako sam dobro razumio, vi me ispravite, kad nisu dali da novac iz Narodne banke se pretovari u to britansko vozilo koje je licencirano da... Ne ide da se novac iz trezora Narodne banke u Beogradu transferiše u trezor Narodne banke u Leposaviću, dakle se dalje distribuira. Je li taj trezor Narodne banke u Leposaviću sporan? Sporan... Za Kurtija i njegovu vladu. Za Kurtija je sporan dinar, sporno je sve što je srpsko. On hoće da eliminiše dinar, on hoće da eliminiše sve srpske institucije i pošta i poštanske štedionice, je li tako? Sve srpske institucije, aut napolje sa Kosova i Metohije, da bi on imao nekakvu svoju samoproglašenu državu. I tu treba pustiti državi da radi posao. Ono što je meni u svemu tome jako interesantno je da se ne osporava uopšte pravo donošenja takve jedne odluke. Čak je i takozvani ambasador Sjedinjenih Država u Prištini nije rekao da oni ne da nije Brisel mesto gde treba razgovarati o, kako je rekao, unutrašnjim pitanjima Kosova, ali s obzirom da se tiče manjinske zajednice, kako kaže, onda je ipak ajde da se prihvati. Znači, oni to tretiraju kao nekakvo unutrašnje pitanje, kao zaokružene sada državnosti, šta ima tu da se pregovara sa Beogradom o tome, a bez Beograda Srbije ne mogu da opstanu. Pa između ostalog ti dinari dolaze iz Beograda, ne štampa niko dinare na Kosovu. Ne daje Priština plate, penzije, socijalna davanja, stipendije, subvencije za poljoprivredne gazdinstva, ne plaća škole, vrtiće, bolnice, nego to Beograd plaća. Ako ne mogućete, odnosno, vi biste da naterate Narodnu banku Srbije da sa nelegalnom finansijskom institucijom, nekakvom samozvanom Centralnom bankom Kosova, napravi međudržavni dogovor gde biste jednu i drugu stranu tretirali kao Narodne banke država. To naravno ne može, nije prihvatljivo za nas. Šta je sporno da se sretne direktor Centralne banke Kosova i recimo Jorgovanka Tabaković kad se Petković sastaje sa Svečijom, Vučić do nekoliko meseci unazad? Zato što mora da se, bez njime neće da ode na sastanak, a to je prvenstveno političko pitanje, on neće da ode na sastanak,
A sada pustimo da ode guvernerka Narodne banke Srbije i da sedne tamo za sto sa nekim guvernerom potpuno nepriznate banke. Ne možete da sedite i da tako... Znači, kad se Vučić sretne s Kurtijem, to znači mi priznajemo vladu Kosova. To su politički ne priznajemo, zato što su u statusno neutralnoj formi. Razgovori, Ostojiću, zlonamerno tumačite nešto i zbunjujete ljude. Znači, ovo je situacija, ne, imate zlonamerna tumačenja. Znači, čitavi pregovori između Beograda i Prištine, razgovori su počeli i odvijaju se u statusno neutralnoj formi. To nisu razgovori između dve države. To se pokušava da se nametne. Ja sam odmah rekao da francusko-nemački predlog sporazuma ima u sebi rak ranu, da je kancerogen. Zato što Kosovo tretira kao državu i da nikada s naše strane neće moći da bude prihvaćeno u potpunosti. Upravo zato što pokušavaju da izađu iz statusno neutralne forme. I mi se držimo toga da ne pregovaramo sa takozvanim Kosovom, nego sa privremenim institucijama samouprave. Privremene institucije samouprave... Nije privremena institucija. Ne mogu, ne, oni je tretiraju kao instituciju takozvane države Kosovo. I ne možete onda da uspostavite ravnopravan odnos između jedne legalne Narodne banke Srbije, koja je Narodna banka države koja je članica Ujedinjenih nacija, i neke tvorevine koje je sebe proglasila nekakvom državom. I ako biste prihvatili tako nešto da sednete i da kažete, oni kažu, evo, pa priznali su nas, jel priznaju našu centralnu banku u Kosova. Dakle, držemo se toga, ali pokušavamo kad vas neko dovede u takvu situaciju da vam ugrožava opstanak naroda, morate da pravite neke kompromise, ali to nije kompromis na uštrb našeg nepriznavanja jednostavno priznate nezavisnosti Kosova. Dobro. Dobro ti je odgovorio, Drecu. Sad se ga pažljivo... Što sam ja zlonameran? Pa normalno da je... Ne, zlonamerne su zaista tumačene. Čekaj, ali kad na Savetu bezbednosti 9-10 članica Saveta bezbednosti obraća se Kurtiju sa gospodine predsjedniče vlade. Da, to su države koje su priznale jednostavno proglašenu nezavisnost Kosova. I sa takvim mi pregovaramo. U Savetu bezbednosti je pisalo Albin Kurti. Nije pisalo premijer nekakvog Kosova. Nije pisalo ni premijer, samo ime prezime. Pa to je... Nije. To je realnost sa kojom se... Nije pisalo ni Kosovo, ni Srbija. Realnost sa kojom se suočavamo i protiv čega se borimo. I ne možete iz svega toga što je bio Kurti tamo i sad kažete, da li Vučić pregovara sa Kurtijem? Pa mora da pregovara sa nekim, jer taj neko je tamo izabran. Ali pregovaramo u statusu neutralnoj formi. Kurti bi to i želeo. Da se pregovaraju dve države. Ne, mi kažemo ne. Ali šta, odbijemo razgovore sa njim, nećemo da pregovaramo sa njime, pa kako ćemo da... A odbijemo razgovore sa direktorom Centralne banke i Srbije osnovno bez dinara. Zato što, ne, ma ne, zbog odbijanja razgovora. E, to je zlonamernost. E, to je zlonamernost. Ne, ne, zato što sve pokušavaš da prebaciš, sve poteze koje Priština vuče ti pravdaš i prebacuješ kao odgovornost na Beograd. Nije dinar onemogućen zato što smo mi odbili razgovore, nego zato što je Priština smislila politiku koja će onemogućiti upotrebu dinara, proterati ga sa Kosova i Metohije i onemogućiti normalan život srpskom narodu. I mi pokušamo to da rešimo. Ti sada kažeš, evo, odbili su da razgovaraju guverner sa guvernerom, takozvanim guvernerom tamo, i zato je ukinu dinar. Ne, nije zato ukinu dinar. Jer ako prihvatimo to što ti govoriš... Nisam rekao da je zato ukinu dinar. Ne, ukinut je odlukom Kurtijeve vlade, nego kako da se reši... Kako da se reši problem? Ja o tome pričam. Beograd pokušava... Zbog Srba, zbog njihovih ljudskih prava. Insistirali smo se sada za ove sednica Saveta bezbednosti, koja je imala veliki značaj. I Dule o tome govorio. Dakle, svi su shvatili problem. Svi su ga uočili, registrovali, vidjeli da to može da destabilizuje situaciju. To je bio ključni cilj. Da bi iz toga proistekla određena politička akcija. Nakon toga je sazvan ovaj sastanak u Briselu. Priština ga je minirala. Nije htjela da pošalje Bislimije, da bi je moglo prvo politički da se dogovori nešto, pa da se onda rešavaju tehnički detalji, već je spustila nivo da bi pokazala kako je to njeno unutrašnje pitanje, kako nema o čemu da razgovore, ali eto, ajde, izlazi u susret zahtevima svojih saveznika tih vodećih zapadnih država. Umeđu vremenu, dakle, Beograd pokušava da nađe modalitete kako da nastavi sa slanjem dinara, bez obzira što Priština pokušava to da onemogući. I to je priča koja je priča za sve nas. Kakvi se modaliteti traže, kakvi su načini, kako će biti nastavljeno s ubacivanjem dinara ako Priština ne promene ovu politiku, a slažem se da je neće promeniti, ako ne prihvati neko prelazno rešenje, vidjet ćemo.
to je na strani državnih organa da oni rade i da se mi mnogo ne mešamo. E, dobro, razumem to, dva puta si rekao da se ne mešamo, ali je Lajčak rekao ovo što kaže Drecun, posle tog sastanka, potrebno je političko rešenje. On je to rekao, tebi omiljeni Lajčak, je li tako? Tako je. Tu ima dve stvari, a pošto je o tvoje nedobronamernosti na kraju. Nije zlonamernost. Dve stvari. To na jedan način jeste unutrašnje pitanje Kosova, je to pitanje unutrašnjeg prometa, koje nije konsolidovan i u njemu je bilo do ove odluke Centralne banke i dinar i euro. Barem u opštinama i u institucijama koje se rade po zakonima Srbije i finansiraju se iz budžeta. To je situacija koja traje i posle Briselskog sporazuma, a pogotovo je osnažena od 2016. i svi su za nju znali, ali pošto je Priština stalno izbegavala formiranje zajednice srpskih opština i nije raspravljano zbog toga ni o obrazovanju, ni o socijali, čekala se zajednica srpskih opština, onda je i to pitanje zanemarivano. Neću reći da ga je Beograd svesno sklanjao, nego je igrao na vreme, očekujući će preko zajednice taj problem da se reši. Znači, problem konsolidovanog unutrašnjeg prometa postoji. Drugo, mi imamo sad jednu vrlo interesantnu, zbunjujuću situaciju među srpskom zajednicom i najdobronamernim ljudima. Naprimjer, imate ovu inicijativu koja je podneta Ustavnom sudu Kosova od strane predstavnika srpske zajednice da se preispita ustavnost eura. Znači, ljudi žive u sredini u kojoj nisu obavešteni. Da je euro zamenjen 2003. godine, zamenio nemačku marku, kao i u Crnoj Gori i svuda, da je on bio u prometu, marka je bila sa albanskim lekom i dinarom, ali je dinar bio pretežno, o tom su nam govorili i ljudi iz Prištine na prošloj emisiji, pretežno sredstvo plaćanja, ne samo za Srbe, nego i za kompanije. I tu u tom grmu leži zec. Kompanije, mnoge su primali plate, penzije i Albanci dinara. Kasnije su Srbi svedeni na enklave, na srpske institucije, ali je EU tada kao četvrti stub UNMIK-a doneo odluku da se zameni marka i da se izbaci albanski leko, a ništa nisu rekli za dinar. Dinar je prećutno ostao jer je praksa bila u dinarima. Ta situacija je učinila suodgovornim EU. Zato oni izbegavaju, oni pričaju da je to političko pitanje. A vidite šta stoji iza toga, sad stvarno skratite, više mi interesuje tvoja nedobronamernost. Dakle, stvarno se zanemarilo u toj odluci. Nije namjerno to urađeno. To je jedan mađioničarski trik vađenje zeca iz šešira, pa ga pustiš da trči po to u Radio Kurti, po sali i među pregovaračima i skreneš pažnju i rešavaš, prejudiciraš sva ova pitanja koje sam rekao, obrazovanje i ostalo. Moneta kao takva, dinar, on je i simbol i nacionalnog državnog identiteta. Tu smo došli do tog pitanja statusa. To je simbol. A ovo mu kažeš u jednom od tačaka sporazuma ovom i iz februara 2003. kako ga zovu francusko-nemački put ka normalizaciji, i Ohridsko kaže poštovanje nacionalnog simbola. Dinar je jedan od simbola. On kod ljudi srpske nacionalnosti je to. To je simbol države. Dakle, to je jedna stvar koju Kurti je namerno odigrao, a propustila Queen Grupa kad je bila obaveštena će da uradi to. Oni tada kad ih je ona obavestio, oni nisu znali da će ovakve posledice izgledati. Ne, pa naravno da nisu sagledali, jer je to, ja ne znam sad, ja mogu da im verujem. Imam razne informacije. Nije im dao detaljnu informaciju, ali lepo obavestio, što je tačno. Vlada nema zakonske osnove, nema zakonske osnove, ali Centralna banka ima da uređuje platni promet. Dakle, u tome je igra na koju će, nažalost, i ova inicijativa ustavnosti ukidanja dinara pred Ustavnim sudom Kosova propasti.
jer je oni zakonski centralna, i tu je recimo pravo, centralna banka njihova ovlašćena da uređuje platni promet. Šta bi sada Narodna banka razgovarala o unutrašnjem problemu Kosova, prometu Kosova, a da nemamo rešen problem direktnog platnog prometa sa Kosovom? Mi nemamo direktni platni promet. Dakle, mnogo je problema iza koji se kriju, između ostalog, iza toga se kriju međusobna potraživanja. Ne može to da se preseče. Završio sam, status se lomi, ističe se kao političko pitanje s naše strane, s njegove, kao dokaz da on realizuje Kosovo, da se sprema za izbore. Dobro, a tvoja nedobronamernost, moram da kažem, je direktna posljedica, ja te duže posmatram, liberalnog stava. Liberali to imaju. Nije rekao i drugo, da nisam, ne, ovo je nedobronameran, da sam nedobronameran, nego da sam zlonameran. Vidiš da sam na tvojoj strani. Vidiš da deluje psihoterapeutski. Ali ti nisi pažljivo slušao druga predsjednika. Molim te. Mi se od juče nalazimo u specijalnom ratu. I ta pod udarom specijalnog rata, i ta prva tačka je lepo rekla. Nema ni de facto, ni de jure priznanja. Prva od one tri. To, prva najvažnija. Da, tako je. Spada u treću. Dobro. Dakle, moraš da se time posvetiš, jer ja mislim da to nije dobro. Ja lično moram dobro da kažem da... To što je rekao predsjednik. Ne, to ne, nego što ti tako je dobro, tumačiš. To što ti radiš je avangardno, ali mislim da u ovoj atmosferi podsticanje dodatnih podela, zaoštravanja, nije dobro ni prema spolja, ni unutra, ali evo, ja se nadam da je to privremeni taktički dobar potez za otvaranje kampanje, ali da kampanja u Srbiji neće ići tim putem, da mi rešavamo problem Kosova koji ne možemo da rešimo kao društvo, u pravu je adresu, prepustimo državi, ona ga je zamesila, ona je bila u briselskom i drugim dijalozima, kao i ona prethodna, kao zove što dolaze. I oni su otvorili briselski dijalog. Dakle, po meni, briselski dijalog i njegovi dometi nije tema oko koje moraju da se svađaju, nego da podele odgovornost. I Borko Stefanović, i SNS lepo da o tome razgovaramo, ali zaista razgovaramo mirno, rešavajući ono što se može, to je da novac stigne do ljudi. Pa upravo sam to. Upravo sam to. Vezano za ovo, dinar, euro. Znate, kad bi postojala država Kosovo, ona bi morala da dobije odobrenje da umjesto nacionalne valute stavi euro kao valutu od Evropske centralne banke, koji jedina može da im da odobrenje, kaže u redu, euro je vaša zvanična valuta, možete da je koristite. Oni to nemaju. Dakle, oni potpuno nezakonito uvode sve to. I sad da neko sedne i da razgovara sa njima, ajde, sad ćemo da vam transferišemo sve u eurima. Pa naravno da nećemo. Ajmo sad dalje da druge teme obradimo. Inače rešeno, ja se objašnjavaju ljudima iz crkve. Ljudi, to je urađeno jedan veći prevaranti od nas su Evropljani. To je urađeno taj način, nemoj se lažiti. Šta hoćeš da kažeš, da smo prevaranti, samo su oni veći. Ne, govorim za ove igrice. Mi smo genijalci za male pravne stvari, uvijek nastradamo kao Titanik. Dakle, oni su saopštili tadašnje, četvrti pilar, je tadašnju privremenu vladu, bio veli neko od Srba, ali sad ćute u toj vladi, maltene primorao da proglasi da su lek se izbacuje, a da je Marka se zamenjuje i bilo svedočenje bivšeg ministra tadašnjeg privremenog, tada se zvalo privremenih organa. Dakle, hoću joj kažem, oni su to, kako kaže, sila Boga ne moli, oni su to legalizovali. To je bila 2003. godine. 2003. i sad se ponašaju da problem ne postoji. To je bilo pre proglašenja nezavisnosti Kosova. Bio je čist protektorat i šef Unika je mogao da uradi šta hoće. EU, ako neko nije konsultovao Evropsku centralnu banku, to je predstavni misija EU u Uniku, što ja ne verujem. Dobro, ajde pređemo malo na ove bezbednosti. Pusti, zlonameran si. Prema tome, od sad ja postavljam pitanje. Drecune, da li će se... Samo sam ti rekao istinu. Pa nisam rekao to uvek provejava u tvojim pitanjima i ti si novinar koji treba da vodi nepristrasno emisiju, da postavlja pitanja, da i sagovornik izvuče što više. Tvoja pitanja su često tumačenja koje zaista su zlonamerna prema srpskoj strani, prema našoj strani.
Dakle, ne možeš da kažeš da je ukinut dinar zbog toga što je odbijen sastanak. Kako sam rekao? Pa ukinut je mnogo pre. Ne, ne, to si rekao. Nije. Ja sam ti rekao da je razlog odluka koju je Priština donela. Dobro, ajmo dalje. Gledoci su mogli da čuju. Ajmo sad. Čuli su. Idemo na bezbednostnu situaciju. Pa kad je bio sastanak? Čekaj. Nema veze kad je bio, ajmo sad. A kad je ukinu dinar? Posle tog sastanka ukinu dinar ili pre? Rešići to posle emisije. Jel mogu tebe da pitam, kad je bio sastanak? Koji sastanak? Ovaj u Briselu. Kad je doneta odluka? Kad je doneta odluka? A kad je doneta odluka? U pravu si negde, početkom februara. Kad je doneta odluka? Sastanak. Sastanak, ovaj je bio sad neki dan. A kad je ukinu dinar? O početkom februara. 1. februara. Tako je. Pa kako je onda moguće da ja kažem... U decembru je doneta odluka. Ali su obojica rekli da je još u decembru i kvinta i svi su znali za to. Molim te, Drecune, da li će se, to je interesantno pitanje koje smo postavili u najavi i što interesuje gledalce, da li će se KFOR povući sa Kosova? Nekada. Čekaj. Nekada. I da li se za taj trenutak neke zemlje NATO-a pripremaju kosovsku vojsku? Nadam se da nije zlonamerno. Transformacija takozvanih kosovskih bojnih snaga u nekakvu vojsku Kosova, Amerikanci kažu u snage teritorijalne odbrane, se odvija po planu koji je urađen u potpunoj koordinaciji sa Sjedinjenim Američkim Državama i tim procesom praktično rukovode Sjedinjene Američke Države. Imate izjavu Makedonca, takozvanog ministra odbrane, koji je rekao da uslov za članstvo u NATO nije da pre toga moraju da uđu u partnerstvo za mir. Očigledno da neki planovi već postoje oko toga. Dakle, da, ako hoćete da uđete u NATO, morate da ispunite političke i vojne uslove. Politički uslovi za takozvano Kosovo bi bili da političke i da etničke i teritorijalne probleme reši na miran politički način dogovorom, a vojni uslov da imaju oružane snage koje bi bile potpuno interoperabilne sa NATO snagama. I zato oni kažu da izgrađuju... Prvi uslov. Politički. Zar nije i da ga priznaju sve zemlje članice? Ne, tu ima... Ne. Zašto? Ovo je osnova. Četiri ga ne priznaju. Ovo je osnova. Dakle, ako bi oni pokazali da je Priština uspjela da svoje etničke i teritorijalne probleme reši u dogovoru sa Beogradom, to bi trebalo da bude francusko-nemački sporazum, onda bi ovi mogli da kažu tim zemljama koje ne priznaju takozvano Kosovo u NATO-su, evo vidite i Beograd ih nije de jure priznao, de facto jeste li se ne protive njihovom članstvu u međunarodnim organizacijama. Nemojte ni vi da se protivite. I onda bi Španija, recimo, bez de jure priznanja mogla da kaže po redu, ako za Beograd to nije problematično, mi nećemo da ih priznamo de jure, ali nećemo da se protivimo otvaranju procesa za njihovo članstvo u NATO. S druge strane, vi kažu, evo, Kosovo je konstruktivno, imaju izgrađene oružane snage. I zato Escobar upozorava, njegove izjave su veoma jasne. On kaže da ovakvim jednostavnim potezima, kao što je slučaj dinara, Priština zapravo ometa Sjedinjene Američke Države da im daju podršku na putu ka članstvu u međunarodnim organizacijama i tu nabraja NATO, Savet Evrope, Evropsku uniju, ne govore o jedinim nacijama, znaju da to sada nije moguće. Dakle, njima je cilj da Kosovo se pokaže kao konstruktivan partner koji ispunjava svoje obaveze. Jer kaže Escobar da im često prigovaraju i pitaju ih ove četiri zemlje, njihovi predstavnici, pa kako da podržimo takozvano Kosovo kad oni neće da ispune obaveze koje prihvataju pod okriljem EU posrednika. Dakle, ne prihvataju ono što Evropska unija pokušava da uradi. Dakle, oni se pripremaju za otvaranje procesa za članstvo u NATO i zato rade te snage, strukturisane su, obučene, opremljene, naoružene isključivo po NATO standardima da mogu da kažu, evo, imamo pripremljenu vojnu silu. I taj proces se ubrzava. Sećate li se da sam govorio da je prošle godine Kurtijeva takozvana vlada donela uputstvo koje se zove uputstvo za jačanje patriotske svesti i služenja u takozvanim kosovskim bezbednosnim snagama. Na osnovu tog uputstva, a Kurti stalno koristi nekakve uputstva koje čak nisu ni u skladu sa zakonima koji funkcionišu tamo, oni su formirali nekakve mobilne timove koji po gradovima trebaju da sprovode vojnu obuku sa građanima da bi pripremili za odbranu. E sad, pogledajte izjavu koju je Makedonac dao juče, prekjuče, koja pokazuje da se intenzivno radi na kompletnoj militarizaciji Albanaca na Kosovu i Metohiji. Evo šta je rekao.
Kosovo razvija mnogo veći koncept od obaveznog služenja vojnog roka, kako bi se građani pripremili za reakciju i za odbranu. Gradimo koncept sveobuhvatne zaštite, što znači da ćemo svakom građanu dati ulogu zaštiti, sigurnosti i vanrednim situacijama. Uskoro će ovaj koncept postati javan i pred nama je put kojim ćemo angažovati. Zašto sam ovo rekao? Pa to je ono što govori uputstvo. Još prošle godine su krenuli. Oni predviđaju da će imati 2028. godine regrutni potencijal od 180.000 ljudi. Naravno, ne mogu oni mladiće i mlade ljude od 19. do 34. godine, kako je to predviđeno, put, da, ali ne mogu da ih gurnu sve da budu sada, da idu na služenje vojnog roka. To je potencijal. Mogu da gurnu jedan manji deo, ali zato mogu sve ostale da na ovaj način pripreme za nekakve vojne aktivnosti, za nekakvo ratno delovanje. I je to rade da budu, javno? Da budu, naravno, da budu obučeni. Rade to javno, kad govoriš o obuci? Javno, pa evo, javno rade. Mađedonci sada govori o tome. Ali praktično prikrive. I sad vidite, nedavno je bila delegacija Američkog ministarstva odbrane u Prištini. I dogovarali su, između ostalog, prestojeće vojne aktivnosti, zajedničke aktivnosti. Dakle, nema ništa od tih, nazovi, sankcija. Ali zašto to rade? Da bi ih spremili za odbranu od nekakve moguće... Tu dolazimo do odgovora na ovo što ste pitali, da li, znači, da li spremi za nešto. Kada bi KFOR mogao da ode sa Kosova i Metohije? Odnosno, da li bi NATO trupe otišle ako bi nestao KFOR? Samo ako bi se usvojila neka nova rezolucija u Savetu bezbednosti i ad acta stavila rezolucija 1244, ako bi se eventualno postigao neki dogovor između Beograda i Prištine o konačnom statusu Kosova i Metohije, i onda NATO ne bi bio više potreban, za to je potrebna nova rezolucija. Dakle, rezolucija koja bi došla na mesto rezolucije 1244. To nije realno očekivati. Druga varijanta, druga varijanta je... Da pojedinačno države povuku svoju vojsku. Znate, NATO ima problem. Da bi bio na Kosovu i Metohiji, NATO mora da ima pravni osnov. Pošto ove četiri države ne priznaju Kosovo, NATO ne bi mogao da postigne konsenzus da stvori neki bilateralni pravni, uslovno da kažem bilateralni, s jedne strane takozvano Kosovo, s druge strane NATO, da bi njegove trupe boravile na Kosovu i Metohiji. Zato je jedini način da NATO trupe budu na Kosovu i Metohiji, a da ne budu proglašene, recimo, okupatorskim trupama, da budu u sastavu, da, 1244, da budu u sastavu KFOR-a. I oni se zato drže tog mandata i kažu bi je, ali nemojte zaboraviti nikako ono što su meni nekoliko puta ponovili nedavno u sedištu NATO-a, da je Zapadni Balkan od strateškog značaja za NATO jer utiče na bezbednost kompletnog euroatlantskog prostora. Znate, to je ključna rečenica koja definiše našu poziciju i koja po meni u glavnom vektoru mora da odredi našu spoljnu politiku. Dakle, mi smo u punom okruženju NATO-a, za NATO je ovaj prostor od strateškog značaja i nemojte da se zanosimo nekim drugim stvarima. Dakle, stvara se taj novi nekakav multipolarni međunarodni poredak, ali mi se nalazimo u središtu prostora koji jedan pol moći koji će opstati, neće biti možda tako dominantan kao što je bio do sada, ali će opstati i imaće maksimalnu kontrolu na prostoru na kome se mi nalazimo. Iz toga moramo da tražimo definisanje kako da zaštitimo naše vitalne nacionalne interese i posebno interese na Kosovo i Metohiji. A po meni je glavno pitanje, dakle, taj pritisak o kome se govori na nas. On ide, znate, u tri pravca. Jedan je spodnji pritisak gde se od nas traže politički ustupci da prihvatimo de facto priznanje i članstvo lažne države u, pre svega u NATO, odnosno u međunarodnim organizacijama. Drugi je pritisak koji se odvija na institucionalan način prema srpskom narodu na Kosovu i Metohiji, fizičkom prinudom protiv srpskog naroda i jačanjem ove takozvane vojske Kosova. I treći pravac pritiska je onaj unutrašnji koji u centralnoj Srbiji ide od strane pojedinih političkih aktera, medija, nekih organizacija koje se zalažu da se prizna takozvano Kosovo, koje pokušaju da izazovu političku destabilizaciju da bi se oslabila pozicija Beograda u razgovorima. Dakle, po meni je sve to uvezano u jednu jedinstvenu priču, ali prioritet jeste stvaranje takozvane vojske Kosova i to se dobro...
E, to ste dobro pre, jedan cilj je da pokažu da imaju oružanu snagu za trenutak kada bi otvorili proces početak članstva ili u partnerstvu za mir ili za NATO, a drugo je da pripreme te svoje snage ako bi došlo u situaciju da Beograd mora da interveniše, da zaštiti srpski narod, ako to ne bi učinio KFOR. I oni ih intenzivno prikrivaju. Kada sam čuo izjave nekih i Duletovi kolega iz tog nevladinog sektora, koji izgleda zaista, ono, kažete što je pokojni kolega Lazanski govorio, stavite ljudima dve slike na sto da vidite koliko su bezbednosno edukovani, na jednu nek bude kada, na drugoj nosač aviona, pogrešit će, pokazat će vam na kadu, misleće da je nosač aviona. Kažu, ne postoji vojska Kosova. Kako bre, ljudi, ne postoji? Kompletna vojna organizacija je napravljena. Pogledajte samo dve slike da vam pokažem, da vam bude jasno šta se dešava. Da ne govorim o drugom. Ne, ali gledoci da vide. Ovo je početak teroričkog OVK-a. Dule, znaš ko je ovo? Adem Jašari. Ovo vam je onaj automat, sećate se iz filmova, partizanskih filmova, ovo iz Drugog svjetskog rata. To je bila OVK. Vidite, civilni mantil, neka traka i puška. Napadi, zasedi i ostalo. Ovo je sada ova formacija. Evo je. Ona čak učestvuje u obučavanju ukrajinskih vojnika u Britaniji. To je ono što smo govorili, što treba da se objasni. Sad je Interflex operacija u Velikoj Britaniji zajedno sa još 11 partnerskih zemalja i učestvuje takozvano Kosovo. Ljudi iz KBS-a sprovode obuku ukrajinskih regruta na području Velike Britanije 34.000. Ali pogledajte zahvalnost koja je upućena takozvanom Kosovu zato što sprovode obuku za spašavanje i u vanrednim situacijama na teritoriji samoproglašenog Kosova. Kako je moguće da ukrajinski vojnici odlaze na teritoriju takozvanog Kosova, da primaju tamo nekakvu obuku, a da Ukrajina ne priznaje lažnu državu Kosova? I naravno, posle toga se pojavljuje izjava i ukrajinskog ambasadora iz Tirane, koji kaže da je pitanje vremena samo kada će priznati takozvano Kosovo. Znači, Milo vam kaže, kako je moguće, ne znam odgovor na to kako je moguće, ali možemo da konstatujemo da je moguće, je li tako? To je činjenica. To se daje činjenica, pa to su njihove izjave zvanične. Zbog čega se, kako da kažem, neformalno NATO, mislim da Milo vam greši kad kaže da četiri države koje nisu priznale Kosovo mogu da ih prime u NATO, zato što NATO je međunarodni ugovor koji mora da se ratifikuje u parlamentu svake zemlje. I kako ćeš da ratifikuješ međunarodni ugovor sa zemljom koju de jure ne priznaješ? Rekao sam da im se otvori put kroz članstvo u NATO. Zašto se pravi ova vojska Kosova? Da bi dala doprinos NATO u budućnosti ili da bi se branila od moguće naše intervencije? Kad za to se steknu uslovi. Da, hoću samo da kažem da je decu naveo seriju argumenta zašto se pravi. Ja ću reći samo dva koja nisu ispuštena, a bile su najvažnija kada je u pitanju odluka Senata. Senat američki je doneo odluku o 400, mislim da je 400 miliona dolara za dizanje kapaciteta vojske, kosovska bezbednostna snaga, tako se zovu zvanično. Dakle, i tamo je rečeno dve stvari. Da budu saveznici u borbi protiv malignog interesa uticaja Rusije, znači Ukrajina, da budu saveznici, i drugo, ako dođe do stabilizacije u regionu, da su oni potrebni, ali naravno da američki vojnici ostaju. Zašto ostaju? Sve dok se ne reši pitanje faktičkog priznanja, de jure priznanja, nego de jure priznanja. Iz onog razloga koji je rekao, recimo samo reći na moj način, Amerika sebe vidi kao garanta mirovnog stanja mira u svetu, a pogotovo u Evropi, a posebno posle Drugog svjetskog rata. Dakle, to su ti razlozi. Ima drugi razlog. Malo je slučajeva da je neko ušao u Evropsku uniju da nije prvo ušao u NATO. To što je Koštunica mislio da prevari istoriju sa vojnom neutralnošću, to ne prolazi. Dakle, pošto je Evropska unija mnogo dalek cilj, mnogo uslova se postavlja za ulazak. Teže je ući. Pa teže je ući. U NATO, kada uđe jedno Kosovo, i ono je pod kontrolom. A Srbiji se smanjuje prostor
u tome je u pravu predsjednik u onom svom crtanju mape, smanjuje se prostor za dalji otpor de facto priznanju. Što se tiče ove četiri države, ja ću reći što je meni tadašnji predsjednik Rumunije rekao. Kad su oni usvojili odluku, oni kaže da, mi nećemo priznati, ali nećemo biti posljednja zemlja koja priznaje. Tada ćemo se pozvati na usaglašavanje politike sa EU, spoljne politike. Jer je to njihov unutrašnji problem, to je njihov problem prema prisutstvu Rusije u Moldaviji i ostalim oblastima. Kad je u pitanju Španija, jasno je da njima svima odgovara to stanje de facto priznanja. Da im to odgovara, jer onda će oni reći pa de facto, evo kao i Rusija, mi tolerišemo njih, ali nećemo njihove zastave, naći se modaliteti. Dakle, mislim da tu objektivno jedino Kipar nije u stanju da odlučuje i da povuče, niti je relevantan i to neće uticati, kao što je rekao Drecun, jer vi možete se priključiti ne samo partnerstvu u mir, nego jednoj vrsti polustatusa u, kao što je Albanija ušla u NATO prvim korakom, posebnim ugovorom prije o specijalnoj strateškoj saradnji sa Amerikom. To je put koji ide. I posljednja stvar, nažalost, sad ja moram budem na ivici, ne razumijem još ova pravila od juče, ali vidim da žestoko deluju prema tebi. Budem oprezan u formulaciji, ali ja lično ne vidim da se nije dobro. Nije dobro da mi lomimo zube ponovo, da se bavimo nečemu od čega zaista imamo malo uticaja. U NATO-u je očigledno kao i u Savetu bezbednosti, što nije stanje u Generalnoj skupštini. Nacija da mi nećemo moći mnogo tu da uradimo, a da mi treba da razmislimo šta je za Srbiju bolje. Šta je za Srbiju bolje u ovom momentu, ne bih rekao centralnu Srbiju, nego Srbiju. Koja vrsta politike, s obzirom da postoje svi ovi drugi ne pritisci, nego reći vrlo otvoreno, mora da se izračuna, a mislim da je to stvar i javnosti, a ne jednog čoveka. Koji su cost benefiti od ove vrste vojne neutralnosti, gdje mi zaista puno podržavamo na načelnom i humanitarnom nivou i u nekim principima u Ukrajinu, puno se daje, vi ste naveli te primjere, a s druge strane, navodno, nećemo dovedemo sankcije Rusije, a u stvari sve više upadamo ne od izolaciju od sadašnjih aranžmana i vojne industrije, i namenske ekonomije, a i bezbednostnih. Dakle, koliko ovo vreme, ja tu uvijek prepuštam onom koji je najodgovorniji, koliko ovo vrdanje i kupovina vremena može da traje, ali ja mislim da ona polako isturila na Savetu bezbednosti, po meni, isturilo je vreme za igru. Dobro, rekao je predsjednik, da su pred nama nekakve odluke velike i tako dalje. Sačekat ćemo mi izbore. Te odluke se neće sigurno nositi na promjenu statusa vojne neutralnosti. Znate, NATO izrazito poštuje... Ne govorim odnosa prema NATO i njegovom angažovanju u Ukrajini. NATO izrazito poštuje našu vojnu neutralnost, ali iz razloga zato što smo u partnerstvu za mir i tretiraju nas kao partnersku zemlju. Naša saradnja postoji sa NATO-om i sa nekim drugim organizacijama i to je aktivan koncept vojne neutralnosti koji prvenstveno počeo na izgradnje sopstvenih oružanih snaga koje mogu da zaštite teritoriju i da deluju odvraćajuće kad imaju preventivnu funkciju, ali za ne daj Bože da imaju kapacitete da zaštite državu i da zaštite narod. Dakle, što se NATO-a tiče, tu je pozicija potpuno jasna. Drugo, znate, i kada je Evropska unija u pitanju, zašto oni, ovo što je Dule otvorio pitanje, da li bi mogli i kada bi mogli neki da kažu kao što je Rumunija, evo mi sledimo spoljnu politiku. Zato se u poglavlje 35 sada na sve načine pokušava da se ugura da je mora obavezno da se implementira u potpunosti ovaj francusko-nemački predlog sporazuma. Onda bi to mogao da bude sastavni deo spoljne politike Evropske unije, jer sada Evropska unija ima status neutralan na stavu o tome, zato što pet država članica Evropske unije ne priznaje Kosovo. Ako bi se to uguralo u agendu i ako je bilo prihvaćeno, onda bi u jednom trenutku neko mogao da kaže, pa vidite, to je sada sastavni deo evropske spoljne odbrane i bezbednosne politike i mi na osnovu toga sada, eto, moramo neke stvari da prihvatimo. Ali ako se to ugura u poglavlje 35,
to znači da su svih 27 država rekle to treba da uđe u poglavlje 35. To drugim rečima znači da i Rumunija, i Španija, i Grčka su rekle nama, član 4, nemamo problem da Kosovo uđe u Ujedinjene nacije. Mi, koji ga nismo priznali, niti ćemo ga priznati, niti ćemo glasati za njega, ali ako drugi glasaju, šta nas briga? Da li to znači da oni nama kažu, možete vi da budete protiv TZV francusko-engleskog plana, ali to odavno nije, nego je to plan naš 27. I ako vi hoćete u Evropsku uniju, vi prema Kosovu mora da se odnosite kao mi koji ga nismo priznali i zbog toga od vas ni ne tražimo. Ja mislim da nije tako, zato što su zvaničnici ovih država koje ne priznaju takozvano Kosova, članice Evropske unije, još od početka govorile, od kiparskog ambasadora do španskog, govorile o tome da oni podržavaju razgovore o tom francusko-nemačkom predlogu sporazuma. Podržavaju da se postigne sporazum između Beograda i Prištine, ali da ne podržavaju i da neće promeniti stav što se tiče nepriznavanja... Ako uđe u 35, znači da su promenili stav? Ne, opet ne znači. Znate, reći će nam... Ovo je nemačka ambasadorka je u stvari objasnila, pričao sam kada je bila kod nas u Skupštini. Kada sam ja otvorio to pitanje, ona je rekla, ali od vas niko ne traži ovim francusko-nemačkim sporazumom da priznate Kosovo. Misleći na de jure. Kaže de jure. Da. Ali će to biti u drugoj fazi. Tako nam je rekao. Znači, u drugoj fazi će se tražiti... Jer ranije, verovatno, ako uspeju ovo da proguraju. I ključna odbrana, sprečavanje zahteva, stavljanja zahteva pred nas da de jure priznamo takozvano Kosovo, je da odbijemo de facto priznanje. I zato je ovolika bitka sada oko francusko-nemačkog predloga sporazuma. Ako uđe u 35, znači u principu... Nema više da ulaziš u klaster i to... Samo da ili ne. Da, pa znači da će svi pozvati na de facto priznanje. Hvala vam na učešću. Bili su ovo gospoda. Probali smo da budemo dobro namerni. Naši uvaženi sagovornici, ti što si dobio ocenu, meni je drago da ti je konačno neko otvorio malo oči. A što? Ali gospodin Milovan Drecun i gospodin Dušan Janjić.